Dobro veče. Se čujemo? Da, hvala. Pa evo i da vas pozdravim, da vam kažem da sam jako srećna i da sam vam izuzetno zahvalna što ste odlučili da večeras budete na pravom mestu i da zajedno razmišljamo na jednu vrlo interesantnu temu, a to je ko misli, čija je misao, čiji je osjećaj i da zajedno pokušamo da dođemo do određenih zaključaka, a ako ništa, bar ćemo imati jednu novu temu u kojoj ćemo svi zajedno nastaviti da razmišljamo. Moje ime je Brankica Kovačević, verujem da svi znate, autor knjige Potraga za srećom, knjiga koja je otvorila jedan potpuno nov ciklus u mom životu, zato vam svima poručujem, radite ono što volite, ostvarite i ispoljite sve ono što nosite duboko unutar vas, jer tek kad to ispoljite možete da nastavite da se razvijate dalje. Jednostavno nismo do sad imali prilike možda da se na ovaj način čujemo i družimo. Nisam puno pričala ni iznosila otkud ja u svoj ovoj priči, neću ni sada pričati nešto puno o tome, ali ću izneti i pročitat ću vam jednu molitvu, mada je to jedna recitacija, jedna pesmica. Prosto želim to s vama da podelim i to je nešto što je pokrenulo jednu određenu lavinu i što je pokrenulo sve ovo u mom životu. Gospode, ja ne dolazim da tražim da budem zdrava. Ne, Gospode. Ja ne dolazim ni da bi bila bogata. Bogata ili siromašna, zdrava ili ne, svejedno. Svejedno je. Ne, Gospode, ja ne dolazim ni da me štitiš. O ne, nemoj me štititi ni od ovozemaljskog pakla, ni ognja, užarenog kamena, ni tesnog puta, ni reči, ni dela. Oštrih, ko oštrica najoštrijeg mača. Nemoj me štititi. Nek peku tabani, nek krvari duša, nek bole grudi i nek glava puca i nemoj mi uzeti život, nemoj. Nek traje što duže ta borba. Ta sladost pobede vere nad grehom. Jer nema toga šta mogu učiniti i nema toga šta mogu uraditi, a plamen vere u mojim grudima ugasiti. I neka sam bolesna, neka sam gladna i neka sam možda bedna ili siromašna i neka je tuga ko čemer gorka i neka je telo slabo i tromo i ranjeno i neka. Ja ne tražim ništa, ali ništa nemam ni da dam. Moje telo je prah i prahu pripadam, ali jedno, samo jedno znaj. Čisto, samo čisto srce mi daj. Kada je ta molitva nastala, i kada sam izgovorila da tražim čisto srce, nisam znala šta tada tražim. Nisam znala u smislu ne znajući na koji put će me to povesti i kuda ću sve proći. A sada kad pogledamo nazad, presrećna i prezahvalna što sam kroz sve to prošla, presrećna što sada sve to mogu da podelim sa ljudima koji me okružuju. Jer verujem, a nadam se da ne, ali verujem da većina vas je prolazila kroz određene faze koje sam pročitala ovde, ponekad bili bolesni, ponekad možda ne siromašni, ali bez dovoljno sredstava, ponekad napušteni, ponekad sami i ponekad bez odgovora na pitanja koja duša traži. A onda kada sve to prođe i kada dođete do jednog oslobođenja i do jedne spoznaje, kada se oslobodi i kada dobijete mir, onda jedino što želite da to sve podelite sa drugim. Ja sam dolazila na određene stepenice koje su meni pravile problem u mom izučavanju. Jedna od tih stvari je bila ko misli. Da li ja mislim? I prvo želim da vam prikažem, Noras, preći ćemo na sljedeći slajd, upravo to, kroz koje faze prolazimo kad rastemo i kad sazrevamo, kroz koje faze sam ja prolazila. Napominjem da sve ovo što večeras iznosim je moje lično iskustvo, moje lične spoznaje, ono kroz čega sam ja prolazila,
Sve slajdove koje ćete vi vidjeti večeras sam ja oformila, meni su se tako posložile i ja jednostavno to želim s vama da podelim. Prva faza jeste kada smo nesvesni i kada živimo neželjeno. To je faza kada smo žrtve, kad kukamo, kad kritikujemo, kad zavidimo, kad se osjećamo nemoćni, kada se osjećamo nesposobni. To je ona faza kada nam sve smeta, a mi mislimo da tako mora, da ne može drugačije, a onda očajni i ogorčeni na sebi i na sve oko sebe. Zahvaljujući duhovnosti koja je krenula put rasta, dolazimo do druge faze gde postajemo svesni da živimo neželjeno i želimo to da promenimo. Dobroveče, Ljiljana. Vidimo i želimo da to promenimo i to je ta faza kad preuzimamo odgovornost. Ja je objavljujem i na mojoj stranici i to možemo svugde pronaći i pročitati da odgovornost nije krivica. Odgovornost je sloboda i nešto što nas oslobađa da mi možemo da uzmemo svoj život u svoje ruke i kormilo u svoje ruke i da mi možemo da upravljamo svojim životom. Ali mene nije zadovoljavao taj stupanj te moje odgovornosti i imam prijateljicu koja je sa mnom zajedno rasla i sazrevala i jednom je uhvatila ovako me, dokle ćeš ti smatrati da si ti odgovorna za sve katastrofe u celom svetu, pošto ja sam odgovorna, treba ovo da rešavam, daj da ono rešavam, gde se to u meni nalazi, čim sam sad ovo privukla, zašto se ovo dogodilo? Dolazite u treću fazu kada postajete svesni i birate željeno. To je ta faza kada vi ste preuzeli odgovornost, kada ste preuzeli kormilo i kada smo počeli da spoznajemo da mi možemo da kreiramo svoju stvarnost. Fantastično. Knjige, jedna, druga, treća, peta, webinari, YouTube kanali, čitanje. Počnete da to primenjujete, počne da deluje, počnete da se osjećate dobro, fantastično, delite se ljudima oko sebe i onda dođete u jednu situaciju da baš kad nešto želite, to ne bude. Pa dobro, nije se desilo to, zašto? Pa zato što ti se sprema nešto bolje. Aman, ajde, okej, sprema mi se nešto bolje. Šta mi se sprema bolje? Daj da čitam ponovo iste knjige, ponovo druge knjige. I onda sam primetila da mi se dešava da ulažemo jedan napor i da sam stalno pod nekom tenzijom, pod nekim pritiskom. Da li sam dovoljno jako odaslala želju da se ona ostvari, a da ipak nije prejako da ne ode u kontrast. I prosto sam tu prolazila kroz te neke faze gde sam rekla, aman, meni je ovog više dosta. Ako već postoji to nešto što je bolje, zašto bi ja uopšte formulisala bilo šta što ja želim? Daj mi odmah to bolje što je za mene bolje. I čim vi krenete da tražite, vi izlazite iz tog kruga u kom se trenutno nalazite i faza o kojoj ja govorim, koju prenosim, koju želim da svako dosegne, možda iz ove faze postoji još neka faza, ja sad još uvek trenutno ne znam, ali je faza nesvesno živim željeno. Svesno biramo željeno je faza kad ste vi svesni da možete da živite život koji želite, ali ulažete napor. A kad nesvesno živimo željeno, to je faza kad samo jeste, ja jesam, kada je prirodno da iz vas izlazi čista misao, kada je prirodno da iz vas izlazi čista reč, kada vi jednostavno bitišete, kad vi jednostavno samo jeste, kad se stvari jednostavno događaju upravo onako kako su za vaše najveće i najviše dobro, ali same po sebi bez napora. Faza koju sam nazvala nesvesno živimo željeno. To nije faza da smo mi upali i da smo mi sada nesvesni, naprotiv. To je faza gde smo mi svesni, budni i prisutni, ali bez napora dobijemo i živimo ono što želimo. To ko je u kojoj fazi i gde se ko nalazi, ne znači da je neko od nekog bolji ili neko od nekog lošiji, ne, naprotiv, jednostavno sada u ovom trenutku postoje ljudi u različitim fazama, u pojedinim segmentima svog života se nalazimo možda još uvek u prvoj fazi i tako dalje. To je sad sve jedna tema za sebe kojoj možemo posvetiti poseban webinar, seminar ili nebitno. Idemo dalje. Ono zbog čega smo večeras ovde jeste da razmišljamo o mislima i ne samo o mislima, a to je da li su misli moje misli, kako misli nastaju
neću ići u taj, neću se udubljivati i zauzimati, oduzimati vam vreme time sad šta je konkretno misao, kako se ona formira detaljno u umu ili se ne formira, nego baš zbog onoga što sam ja stalno bila za nešto odgovorna, je mene kopalo da li je moguće da su sve misli koje jednog trenutka ja osvestim, da su one meni negde tu u glavi, da su one moje. Jer se dešavalo, vi radite na sebi, čitate, proučavate, čistite, razrešavate, čistite emocionalne rane, menjate verovanja, otpuštate vezanosti i tako. Došli ste do tog nekog nivoa i onda odjednom neka misao za koju ste potpuno sigurni da je nemoguće da bude vaša, a ne, ja sam to s nečim privukla, negde unutar mene sigurno u polju negde postoji nešto što ja ne vidim, treba da otkrijem šta je to, treba to da otpustim. I onda znate, vi čim počnete da se bavite tom mišlju, ona postaje tada vaša, vi ste joj poklonili pažnju, situacije u životu počnu to vama da potvrđuju, eto, bili ste u pravu i upetljate se potpuno nepotrebno. I zbog tog mog traganja ja sam jednostavno razvrstala to da misli mogu da budu pod spoljnim uticajem, da ih nazovem tako tuđe, pod uticajem ličnog iskustva ili pod uticajem beskonačne inteligencije ili tvorca. Pod spoljnim uticajem, šta to znači? Misli mogu da budu odaslate od ljudi koji nas okružuju, ali između ostalog misli imaju, ovdje imamo sad jedan slajd koji je kasnije, ali nebitno, misli imaju frekvenciju i one odaslate od nas, tako, slična misao privlači sličnu i onda se one lepe jedna na drugu i to tako nastaje kao neka lopta koja ostaje tu negde da zrači. I mi možemo s vremena na vreme da naletimo, da tako kažem, na neko od tih misli, ona prosto nama prolazi kroz glavu, ali nije naša, nismo ni privukli, ona je jednostavno, ja tako kažem, nabasala. Kako znamo da li je naša ili nije naša? Ja sam to jednostavno klasifikovala. Ako ona meni odgovara moja, ako mi ne odgovara ćao, doviđenja, nisi moja i gotovo. Jednostavno ne želim sa njom da se bavim. Ali to su plutajuće misli koje mogu da nalete u naše polje. Imaju misli koje su nam upućene sa namerom usmerenja. To je kada neko misli na vas, nebitno da li misli dobro ili loše, on intenzivno misli na vas i fokusom to odašilja vama. I te misli vi možete da ih prepoznate, možete da ih osetite na neki određeni način. Znači, misli mogu da vam se pojave u glavi i to je za mene bilo fascinantno i to je za mene bilo u stvari pravo otkriće kad sam ja shvatila da nisu sve misli koje su u mojoj glavi moje misli. I imam jedno poglavlje u knjizi Potraga za srećem koje kaže strah od sopstvenih misli. Jednom trenutku sam se bojala i dobrih i loših misli. Loših misli, ako to pomislim sada, izazvaću svetsku katastrofu. Odaslala sam to i sad će da nastane haos. A sa druge strane sam se plašila dobrih misli, jer ja sad to ako mislim, ma kako to je nemoguće, drugi ne bi, tako dalje, to piše, opisano je dosta u tom poglavlju, baš zbog te borbe koja se odvijala u mojoj glavi, dobrih, loših misli i tako dalje. Pod uticajem ličnog iskustva, to ja isto u knjizi opisujem šta je na kraju moje lično iskustvo, jer ako sam ja sve nasledila kroz gene, u istorijsko nasleđe, kulturološko nasleđe i tako dalje, ali nebitno. Znači, mozak analizira prikupljene podatke, sortira ih, donosi određene zaključke, promišlja, kreira neku svoju misao koja je pod uticajem nekih uverenja, navika, običaja, strahova, ugovora, zaveta, šokova, trauma i svih prikupljenih podataka. Znači, to je kada naš razmišlja i barata sa svim onim što je do sada postigao, a treća grupa misli jeste pod uticajem beskonačne inteligencije tvorca i to su u stvari one misli kojima mi svi težimo. To je ono što mi svi težimo, da obnovimo svoj i pročistimo svoje duhovno uho, da možemo da čujemo taj intuitivni glas duboko u nama. Taj glas je lagan, on je nenametljiv, ne pritiska vas nikada, on je uvek u obliku povetarca kao sugestija, određena opomena ili predlog. Ja to nazivam nadahnuće. Prosto kada dođete u tu četvrtu fazu, bukvalno kroz vas ovdje idu samo ta nadahnuća, jer ove sve ostale stvari, one čim dođu u vaše polje, počinju same po sebi da se razgrađuju, bez da vi o njima i razmišljate. Nora, idemo. Ono što je isto meni bilo vrlo interesantno, ovo samo još moram da vam spomenem, jedna tačka ili jedan početak
znači jedna tačka ili jedan početak u sferi u kojoj mi živimo i gdje mi postojimo i uopšte u svemiru, u kosmosu, je više slojna i više dimenzionalna. I jedna tačka, ona se sastoji od više delova. Ja sad moram linearno vama da prikažem jedan deo po deo da bi se to na kraju sklopilo u jednu određenu celinu. Znači, živimo linearno, a u stvari je sve kompleksno. Postoje dve sfere. Ja sam to tako podelila i to se meni tako prikazilo i posložilo. Znači, kad smo prošli smo misli i prošli smo da misli mogu da budu naše, da smo ih mi kreirali, da smo dobili pod nadahnućem uticaja tvorca ili da smo ih prepoznali plutajuće leteće. Sad, imamo dve sfere, imamo sferu svet, ja sam je nazvala svet, i božanska sfera beskrajno prostranstvo mogućnosti. Između sfere svet i ove božanske sfere se nalazi čovjek. Čovjek je taj kroz kog iz božanske sfere beskrajno prostranstvo mogućnosti može da se plasira i materializuje stvarnost u svetu. Sad, u toj sferi svet, kao što sam rekla na početku, postoje određene skupine određenih misli koje su tu zabeležene. Postoje ljudi koji mogu prosto da se nakače na skupinu tih misli bilo kog naučnika ili bilo kog ko je o čemu bilo šta ikada razmišljao i da iz te sfere izvlači sva potrebna znanja. To je ta sfera svet gde se dešava da ljudi upadnu u zamku, da idu iz iluzije u iluziju, da misle da napreduju, da misle da su došli do nekog određenog stupnja, a u stvari se samo penju između tih, to se naziva i morfička polja i tako dalje, ne želimo o tome večeras, ali penje se između tih stupnjeva i svaki put misli ok, to je to i tu napreduje, ali on u stvari tu samo preuzima informacije iz tih polja koja su nastala nekada davno. Svaka misao, što sam rekla, je odaslata i biva zabeležena u sferi svet i svaka misao privlači drugu misao u iste frekvencije i tako stvara grupu mentalno-energetskih sklopova. Ti mentalno-energetski sklopovi mogu da budu i pozitivni i negativni, nebitno je, tu se ne reciklira da li su pozitivni, da li su negativni, oni jednostavno tu ostaju. A božanska sfera beskrajno prostranstvo mogućnosti, božanska inteligencija, tvorac, stvoritelj, možete nazvati kako god, izvor, je nešto gde su zabeležena i odatle su nastala sva najveća dela, odatle nastaje sva kreacija i sve ono što ide kao duhovno nadahnuće svih velikih ljudi, ali to božanska ta sfera beskrajnog prostranstva mogućnosti je otvorena i dostupna svakom čoveku na ovoj planeti. I to je taj moment da bi prešli u tu četvrtu fazu, mi treba da imamo ostvaren taj kontakt sa božanskom sferom koja kroz nadahnuće, kroz nas se materializuje u stvarnost. Ali je potrebno imati kontakt sa božanskom sferom beskrajnog prostranstva mogućnosti, a ne biti zarobljen u stepenicama koje se nalaze u sferi svet. Nora, idemo. Ovo smo sada prelazili, možemo ići sledeći slajd. Neuroni. Ne znam koliko od vas se dotakao neurona, no neuroni su inače nosioci informacije, ima ih na desetine hiljada miliona u mozgu, mnogo veći broj neurona što je nauka dokazala i pokazala od skora ima u predelu srca, ali neuroni su samo nosioci informacije. Da bi mogla informacija da nesmetano teče kroz naš mozak i preko nervnog sistema da ide kroz ceo organizam, potrebno je aktivirati neurone i tako dalje, ali sad za potrebe večerašnjeg webinara je potrebno samo znati da neuroni postoje, da su nosioci informacije, da neuroni ne pamte ništa. Znači, neuroni ne pamte informaciju, neuroni je samo prenose. Sve informacije koje smo mi prikupili bivaju pohranjeni u jedno naše lično polje. I svaki čovjek ima to polje, a ta polja se između sebe komuniciraju, prepoznaju se i privlače. I za ta polja ne postoji ni vreme ni prostor. Šta sad hoću da kažem? Znači, neuroni prenose informaciju. Informacija koja je prenešena neuronima i u obliku misli odaslata, ona biva zabeležena u jednom od naših ličnih polja. Zašto kažem ne postoje vreme i ne postoji prostor? To je onaj moment kada neko ko, bez obzira koliko kilometara je udaljen od vas, kad pomisli na vas, vi preko tog polja
to osetite. Vi to preko tog polja prepoznajete. Znači ne mora da bude blizu vas, ne mora da vam kaže da misli na vas, ne mora ništa. Vi jednostavno to možete, mi znamo da to kažemo, predosetimo, jer to se prenosi preko tih polja. Pored neurona, neophodno je da spomenemo i da znamo da imamo receptore. Sad, šta su receptori? Nora? Pored neurona, neophodno je da spoznamo da imamo receptore. Receptori očitavaju sferu svet, očitavaju sferu beskonačne inteligencije i očitavaju sferu ličnih polja, zato nam se dešava da ponekad znamo šta neko misli pre nego da nam kaže. Sad, šta je kod tih receptora interesantno? Receptori, mi smo ih dobili rođenjem, međutim, kroz rast i razvoj, kroz sazrijevanje i kroz život, određeni receptori se i stvaraju, bivaju stečeni. I mi tim receptorima prepoznajemo i očitavamo našu okolinu. Koji su stečeni receptori? Stečeni receptori su kad smo mi par puta bili povređeni, pa smo mi izgradili receptor s kojim možemo da prepoznamo da u nekoj osobi nešto ima i sad ćemo mi od te osobe da se zaštitimo. Upravo sav proces rasta i razvoja, jedan deo, odnosno ne stav, ali se svodi upravo na to da ti receptori nestanu, jer mi nema potrebe od bilo koga niti da se štitimo, niti da se čuvamo, a do kraja webinara ćemo shvatiti u kom smislu nema potrebe, kako ćemo napraviti razliku između misli i osobe koja to misli, kako ćemo napraviti razliku između osobe i osjećaja i kako ćemo moći bezuslovno da volimo osobu i to što ta osoba jeste, bez da se plašimo šta ona misli ili osjeća. Kad kažemo pomislite nešto, Nora, možemo da pređemo da pomislimo nešto, sad je važno bilo šta da pomislimo. Sad dok vi mene slušate i dok smo sad svi u ovome, jako je teško sad isključiti mozak pa reći ja sad mislim bilo šta. Ali nakon webinara, sad dok vam bude tekao život, mislim i večeras, sutra, nebitne, kada se pojavi neka misao, nemojmo odmah da se bacimo u analizu te misli, nego počnite da je posmatrate. Znači, pomislimo bilo šta. Pomislimo kako je pao je mrak, pomislimo kako, sad smo na webinaru, bilo šta. I pokušajte da posmatrate tu misao. Shvatit ćemo i ono što je bitno i ono što je jako važno i ono što želim da večeras shvatimo, idemo Nora, jeste da mi nismo ta misao. Jer ako ja mogu da posmatram misao, ako ja mogu da analiziram šta sam pomislila, ako ja mogu da je posmatram, da je vidim, da je primetim, da postanem svesna toga, ja onda nisam ta misao, a ponekad nismo ni sigurni da li je naša, niti znamo dakle se pojavila. Ali je jako važno i jako bitno da mi naučimo da posmatramo svoje misli. Da posmatramo misli, a ne da delujemo impulsivno ili instinktivno na moment kako se misao pojavila, da mi istog momenta i reagujemo. Naprotiv, treba da je posmatramo, ali svaka misao izaziva i određenu reakciju, a to je osjećaj. Međutim, idemo sledeće, Nora. Potrebno je da razlikujemo pomisao, misao i kreativnu misao. I zašto sam ja onako iritantno napisala mislite slobodno? Napisala sam iritantno mislite slobodno iz prostog razloga što je počelo da stvara određene fobije, misli su ti život, kako misliš to živiš i tako dalje. Ne svaka misao. Ne svaka misao. Odnosno šta je misao? Odnosno ono što sam uvek govorila, duhovnost se ne može iskazati srpskim jezikom zato što za više pojmova se koristi ista reč. Treba da razlikujemo pomisao, misao i kreativnu misao. Pomisao, misao koja vam onako prođe kroz glavu i mislim bila prošla što sam rekla baš kada sam bila gost u Tim Sinergiji. Ne možete zabraniti ptici da vam nadleti nad glavom, to je rekao Martin Luther King, ali možete zabraniti da napravi gnezdo u vašoj glavi, znači ona je prošla i idemo dalje. Misao je misao s kojom se vi bavite, to je razmišljanje, pomišljanje, razmišljate o nečemu. A kreativna misao, upravo to, uplašila sam se sopstvenih misli, tako je, zato ima poglavlje u mojoj knjizi Potraga za srećom, strah od sopstvenih misli, ali to je dobro u smislu skretanja pažnje da misli treba da se menjaju, a ne u tom smislu da nas odvuku u drugu krajnost. Kreativna misao, samo ću spomenuti, opet kažem, to je poseban webinar. Kreativna misao je mentalno usmerena misao koja u sebi nosi svesno
budno, znači svesnu, budnu nameru svojom voljom iskazana. Znači kreativna misao, ona koja kreira, koja stvara. Ona mora da bude jasno iskazana namera. Ona mora da ima snagu. Nema svaka misao jednaku snagu. I sad šta je problem? Problem je što je do sadašnje naše životno iskustvo uglavnom bilo loše, pa su loše misli izuzetno snažne i lako imaju prodor u polje i dolazi do ostvarenja, a dobre misli nemaju dovoljnu snagu i zato sam na onom slajdu i napisala kako mi u stvari sad treniramo rešenost. Mi treniramo rešenost da ta namera koju ćemo da odašaljemo u polje bude kristalno čista namera, budna, svesna i svojom voljom, našom voljom. Znači ona mora da sadrži i to. Ali to je posebna tema i poseban način gdje učimo gdje zajedno razmišljamo i usvajamo kako mi u stvari možemo da kreiramo svoju sopstvenu stvar. Pored misli imamo i osjećaje. Znači tema je bila da li su sve misli moje misli. Došli smo do odgovora da sve misli nisu naše misli i da ne treba da se opterećujemo sa tim. A sljedeće pitanje je bilo da li su svi osjećaji naši osjećaji. Sad, ovaj prvi moment, da li su sve misli moje misli ili nisu, nebuloznost određenih misli je mene vrlo brzo naterala da shvatim da nisu sve moje i da je nemoguće da su moje, ali za osjećaje trebalo mi je malo više vremena. Jer s obzirom živite, rastete, razvijate se i slepite se, prosto se tim svojim nekim lažnim ja, tim nekim lažnim identitetom, toliko spojite da uopšte ne možete da shvatite da je moguće da nešto nije vaše i da je uopšte moguće da između vas i tog nečeg može da bude razlika. A kad sam shvatila da je osjećaji su mnogo jači, osjećaji su ti koji daju snagu onome što smo mentalno usmerili, upravo tako. Ali osjećaj je samo hemijska reakcija. Znači osjećaj, to je samo hemijska reakcija koja nastaje u telu pod uticajem određenog nadražaja, događaja, reči, dela, sopstvenih, tuđih, nebitno. I sad, ta hemijska kombinacija, taj hemijski spoj koji je nastao, on ostaje zabeležen u našoj podsvesti svaki put kada se pojavi određena misao, određeni događaj za koji se ta hemijska kombinacija vezala, koja pravi tu određenu hemijsku reakciju, aktivira se isti osjećaj. Znači to je kada se vi sjetite nečega što je bilo ko zna kad i opet isti osjećaj tu. On je ostao zabeležen. Sad kada se to bilo kad ponovo ponovi, kada se to bilo kome kad ponovi, u vama kreće isti osjećaj. Mislila sam da se toga neću nikad rešiti, misleći da sam to ja, misleći da je to moja ličnost, misleći da su to moje karakterne osobine, misleći da je to moja priroda, misleći da sam ja emotivna, emocionalna, imam jaku empatiju i tako dalje, pa sam plakala nad svim gladnim, žednim, bolesnim i tako dalje. I dok nisam shvatila i pojmila da njima u stvari samo treba da šaljem ljubav, a ne kuknjavu, ali o tom potom. Znači, osjećaj je samo hemijska reakcija. To sad malo deluje surovo, jer mi smo ljudi, bića koje nas i razlikuje od robota to što mi imamo emocije. I ja sada ne želim da govorim ništa protiv emocija, naprotiv, ja samo želim da nas trgnem i da se izmaknem iz toga, želim da ohladim taj osjećaj što više. Zašto? Da bi mi mogli da posmatramo taj osjećaj. Da bi mogli da se izmaknemo i da ga posmatramo i da mu kažem slušaj, kad me boli, kad patim, kad sam tužna, što me ne razume, kad me ne razume onaj koji mi je najbliži, kad me ne razume onaj kome sam, znači radite, idete na posao, dajete sve od sebe, a onda se ne shvata, ne razume, kritiku, ima neku pet, boli vas, bilo je prirodno, prirodno je. Kad se pojavi ta bol, a vi je samo pogledajte i kažete ti si samo hemijska reakcija. Ti si samo hemijska reakcija i tačka. Jednostavno tačka. Ne dam ti, ne možeš da vladaš sa mnom. Ništa nema moć osim ako mi ne damo. Misao ima moć ako je mi damo moć. Osjećaj ima moć ako mu mi damo moć. Ako mu mi ne damo moć, on je hemijska reakcija koja se mora razgraditi. Doći ćemo i do toga. Idemo sljedeće. Da li svaka misao i da li ista misao izaziva isti osjećaj? Ne.
Zato imate ljude koji različito doživljavaju potpuno istu situaciju. I različito reagujemo na iste pomisli. I onda mi je to bilo fascinantno. Ova se ubija, plače, prevario dečko, ovu druga baš je briga, ona je već našla petog, ovom više ni ne razmišlja. Ona je izgubio novčanik, ja sam nesrećnik, ja sam baksuz, mene samo to može da zadesi. Ona je izgubio novčanik, niko ni ne zna da je izgubio novčanik. Mislim, znači, ista misao uopšte ne izaziva isti osjećaj. Što znači da nije misao ta koja izaziva osjećaj. Nije misao ta koja izaziva osjećaj. A šta izaziva osjećaj? Stečena iskustva koja smo imali do sada ranije, tako? Koja smo imali do sada ranije, koja smo mi povezali na osnovu tuđih iskustava i tako dalje. Sad, ja verujem da vam je sada divno sa mnom i ne verujem da možete da zovete neki loš osjećaj, ali kada se izazove određeni osjećaj i kada ga budete doživjeli, kad budete osjetili to unutar sebe, bilo šta, razdražljivost, nervozu, prazninu, tugu, nebitno, bilo koji osjećaj, sad ja navodim loše osjećaje i dobri osjećaji se mogu posmatrati, ali je bitno da naučimo i da osvestimo i da se setimo, mi smo to sve znali, ja? Da posmatramo taj osjećaj. Znači, pojavila se misao, posmatramo misao. Ona izaziva određeni osjećaj. Mi posmatramo taj osjećaj. Samo ćemo da ga posmatramo. I nećemo ništa da reagujemo. Nećemo da ga posmatramo, da mu kažemo ti si samo hemijska reakcija. Samo to. I ništa više. Preći ćemo, Nora, na sljedeći. Recimo, pitanje glasi, da li možemo da verujemo svom osjećaju? Posmatramo, jeste Snežana, hvala Ljiljana. I meni je divno, ja sam presrećna zbog svega ovoga večera. Ali možemo li mi da verujemo svom osjećaju? Ljudi kažu, nije bitno šta misliš, bitno je kako se osjećaš. Hajde da vidimo, možemo li mi da verujemo svom osjećaju? Sad sam ja stojila pomisliti na novac. Zašto novac? Zato što je novac nešto što jako se trvu ljudi sad oko tog novca i uglavnom kada pomisle na novac osjećaju se loše. Znate, priđe ovako ovaj 24. dovde smo nekako već dovukli, sreća april 30 dana, nema one 31. prvi daleko, da li će plata biti 5. ili 10. Da, doći ćemo i od toga kako i da li reagovati kad nas neko najde. Znači, kad pomislimo na novac, ljudi nekako osjećaju neugodu, osjećaju neki strah. Da li to znači da ja što se osjećam loše vezano za novac, znači da je novac loš? Naravno da ne znači. I da li treba odbaciti novac? Ne, ali treba promeniti osjećaj. Sad, kako promeniti osjećaj? Pa kaže, promeniti iskustva vezana za novac i verovanja u vezi sa njim. Ok, znači promeniti iskustva vezana za novac i verovanja u odnosu na njega, ali kako? Kako da ja promenim? No, pitanje je sad ovdje samo da li ja uopšte mogu da verujem svom osjećaju i koji je to osjećaj koji mene u stvari treba da vodi i ko odlučuje da li treba da menjamo misao, osjećaj ili verovanje. Ok, i vibraciju. Treba da promenim vibraciju. Ali ja pomislim na novac, automatski reakcija kreće u telu. Zato treba da se zaustavimo, da posmatramo misao, da posmatramo taj osjećaj, da bi mogli da krenemo u tu promjenu. Ali sad mene zanima, ko odlučuje? Ko je taj? Znači, ako ja nisam misao jer mogu da je posmatram. Ja nisam ni osjećaj, jer to je samo hemijska reakcija u telu. Znači, ja nisam ni osjećaj, ne mogu biti osjećaj ako je to hemijska reakcija. Znači, nisam ni osjećaj, posmatram ga. A ko onda shvata i odlučuje da treba da promenimo misle, osjećaj ili verovanje? Idemo, Nora. Svest. Mi postajemo svesni određene misli i određenog osjećaja i mi hoćemo da svesno promenimo tu misao. Međutim, šta se dešava? Dešava se da kad mi promenimo misao, ostaje isti osjećaj. Ostaje isti osjećaj i vraća se stara misao. Zašto? Zato što svest ne može da prihvati. Svest sad ne može da prihvati tu novu misao. Nešto se unutar svesti bori. I sad ja opet pitam, a ko konstatuje da svest nešto ne može da usvoji? Ako sam ja sad svest, ta svest koja posmatra misao i koja posmatra osjećaj, ko je onda konstatovao da svest nešto ne može da... Jeste imali tu borbu? Jeste se borili nekad sami sa sobom da nešto prihvatite? Koliko mi imamo delova, da, koliko mi imamo delova. Da li sam ja uopšte ta moja svest?
Ako ja mogu da posmatram svest, ja sam sigurna ko traži, ko traga da je došao u tu situaciju, ja sam došla u tu situaciju, došlo mi da drmam tu moju svest, da kažem, mama, hoćeš li utuviti više u tu svoju glavu? Hoćeš li utuviti? To nije, to nisam ja neću to da mislim, ja neću to da osjećam, ja hoću, ja sam svesna, ja sam tamo nekim krajičkom neke svoje svesti, do tog ćemo sad doći u slajdu, svesna, ali ne ide. Za moment, pazite, ja sad ne pričam o onom elementu kad vi na moment uspete da iskočite, podignete vibraciju, pustite dobru muziku, odgledate 3 dobra filma, napravite slajd po zidu, gledate to dan, noć, ležete s tim, zaspete i iskočili ste iz ove neke putanje u kojoj ste, to ste ostvarili, super, i onda šta, down. Koliko ste sada ovde podigli veštački vibraciju, neminovno je sledeća stvar, down dole. Koliko ste otišli gore, toliko idete dole. To je kvantna fizika, to je zakon, tu možete da se opirate koliko hoćete. Tako da ne govorim o tom momentu kad vi možete da sve te tehnike primenite i na moment wow, izletite i vratite se dole, jeste, i za njega veliki pozdrav. Ko konstatuje da svest nešto ne može da usvoji i ko konstatuje da li je svest zrela, jer sad ovde dolazimo do tog momenta da treba povećati zrelost svesti i da svest nije zrela. Jer znate, to je isto onaj moment kad kažete, ne vredi njemu pričati, on to ne može da shvati. Znači, ne vredi njemu to da govori, njegova svest to ne može da usvoji. Znači, kako mi konstatujemo da ta nečija svest nešto ne može da usvoji? Nije dovoljno zrela, nije sazrela. Šta znači zrela, to su sad sve onako i ne želim to sve, ali došli smo do toga da smo mi postali svesni da mi hoćemo da promenimo svoj život, da mi nismo naše misli, da mi nismo naš osjećaj i ko to posmatra i vidimo sad ta svest se bori, neće to, idemo. Nora, da idemo. Došli smo do tog ugla posmatranja na osnovu iskustava, verovanja, navika, genetski, istorijski nasleđenih, vremenom stečenih, nebitno je. Vi ste stegli određen ugao posmatranja i to smo shvatili da nam ne odgovara i hoćemo da promenimo percepciju, hoćemo da promenimo ugao posmatranja. Idemo, Nora. I pošto smo konstatovali da je potrebno promeniti percepciju, mi shvatimo da mi to nismo i da ona nas ne određuje i konstatovali smo, da mi nismo ni naša misao, ni naš osjećaj, ni naša percepcija i ovde sam namerno sad pod navodnike stavila svest, jer svest je proces u procesu i posebna tema. Idemo. U ovom slajdu sam posložila ono kroz čega smo svi prolazili do sada. To je kada se pojavi misao koju izaziva u nama loš osjećaj. Kada je svest svesna da je misao loša i da je osjećaj loš i kada svest hoće da promeni misao. Mi promenimo misao, ali osjećaj ostaje isti. Znači, promenili smo misao, ali je osjećaj ostao loš. Zašto? Zato što svest neće da prihvati laž. Hvala vama svima što ste sa mnom. Znači, imamo misao, nemam novaca za račune. Mislim, banalna neka misao, ali kod određenog broja ljudi zaista zna da izazove određenu frustraciju i jako loš osjećaj. I svest je sada toga svesna i svest sad hoće to da promeni. I svest kaže imam dovoljno novca za račune, a ono grč u stomaku. Više sad ne guši samo u grudima, nego grč u stomaku. Zašto? Zato što svest neće da prihvati laž. Idemo, Nora. Kada se pojavi misao, shvatili smo da mi nismo misao i posmatramo je. Kada se pojavi osjećaj, shvatili smo da mi nismo naš osjećaj, da je osjećaj samo hemijska reakcija i posmatramo je. Ali mi sad nismo ni taj deo svesti koji nešto neće da prihvati, jer neće da prihvati zbog pogrešnih programa koji su u nama. Idemo dalje. Ali šta je bitno? Zašto sad nešto neće da se promeni i zašto nešto ne možemo da promenimo? Do sada smo mi mislili da smo mi naša misao ili smo mislili da smo naš osjećaj ili smo mislili da smo naša svest. I prirodan nagon u organizmu za održanjem se bojao da ćemo izgubiti identitet. I to je taj osnovni strah u čoveku od promene. Taj strah od promene je u stvari strah od gubitka identiteta. Da ćemo nestati. To više nije toliko ni strah od smrti, ljudi toliko su doživjeli određene stvari da više se ne plaše ni smrti, ali
taj strah od gubitka identiteta da će izgubiti kostu, izgubit će kostan ja, izgubit ću svoje ja. Ali sad kad mi znamo da mi nismo naš misaoni obrazac, niti jedna misao, kad mi znamo da mi nismo ni osjećaj, ni naša svijest, gubi se strah od gubitka identiteta jer to nismo mi. Ako promenimo, ako sve promenimo i ako sve to promenimo, mi se nećemo izgubiti, nećemo nestati. Drugo, pošto mi nismo to, mi onda to možemo i da promenimo. I nestaje strah od promene, a nastaje radost zbog oslobođenja. I evo ga sad ovaj moment jedan podele uma. Nora? Ja. Ok, sad tako govorimo pa svest, podsvest. To nam je sad svima onako dosta poznato i približeno, ali sam ja ovdje sad napravila još jednu podelu, a to ovu svest na stihijski deo i ovaj budan i prisutan. Jer sam shvatila da u jednom momentu jedan deo budan posmatra onaj uspavani deo. Ali onaj uspavani budan, onaj deo kad sam budna i kad spavam. Znači šta spavam? Stihijski. Jednostavno život vodi. Jednostavno se nadovezuju stvari jedna na drugu. Stihijski, pod uticajem programa, strahova, uverenja, šokova, trauma, svega onoga što se nalazi u našoj podsvesti i mi onako sa tim idemo, ali smo budni. A ja kažem budni spavamo. A ovaj segmentić budena prisutan, to znaju da opisuju kao čuvar. Imajte čuvara koji vam čuva da ste stalno budni, da ste stalno prisutni i da vas ne odvuče u stihijski deo i da ne budete da delujete po inerciji. Šta je u stvari cilj? Idemo, Nora. Cilj je da budemo budni i prisutni, a da reprogramiramo podsvest. To nam je svima cilj, tako? Da smo budni, prisutni, da živimo život koji želimo, zato što nam je reprogramirana podsvest. Prvi korak, znači sve što ste preduzeli, a ako kroz ovaj korak niste prošli, stalno ćete se vraćati na početak. Prvi korak jeste postati posmatrač. I sad, prvi korak među prvim koracima na samom početku početka. I to je kad je ono nešto kompleksno i kad šta je prvo. Ali je prvo biti posmatrač. I meni je vrlo interesantno, kako sam radila sa ljudima, kada su me pitali otkud ti u svemu ovome. Moje prvo je bilo da sam ja govorila, pa posmatrate. Za mene je bilo prirodno da se posmatra. Ja sam mislila da svi ljudi posmatraju. To je meni, ja to imam dar rođenjem, verovatno dar. Ja pamtim i sećam se pre 3. godine života stvari iz dvorišta. I prosto, za mene je bilo normalno da ja gledam kroz svoje oči. To je meni bilo prirodno. Bilo mi je prirodno da posmatram drugare kako se ponašaju, nastavnike, ljude koji me okružuju, da zaključujem. Meni je bilo prirodno. Pa mi je onda trebalo da se vratim u to, da vidim šta je to što treba da kažem, da ljudi trebaju da urade, da bi mogli da se promenimo. Moramo da prvo postanemo posmatrač. Posmatramo misao i kažemo je, ti si samo misao i ja mogu da te promenim. Ti si samo misao, ti nisi ja. Pazite, ja sam bukvalno tako razgovarala i sa mislima, i sa osjećajima, i sa svojom svešću, i sa beskonačnom inteligencijom, sa tvorcem. I mislim da sam mu bila najteži đak jer ovako impulzivna, temperamentna, ja sam znala da se svađam, kaže malo ili ćeš mi objasniti, ili, znači ne, hoću da mi pokažeš, hoću da mi kažeš, hoću da mi složiš, hoću da mi bude jasno, jer kad prenosim, hoću da znam tačno kako prenosim, šta prenosim, zašto prenosim i odakle je to proisteklo i da ima početak, kraj i sredinu i da ima smisao. Znači, jednostavno tražite, vaš put, vaš život ne može da živi niko drugi osim vas, niko ne može drugi da vam da rješenje, vi ćete u komunikaciji sa tvorcem doći do rješenja za vaš put i za vaš život, ali svaku misao postaviti ispred sebe i samo recite ti si samo misao, ja mogu da te promenim. Time vi jačate u sebi veru i snagu i samopouzdanje da vi to možete da promenite. Za osjećaj, ti si samo hemijska reakcija i ja te menjam, neću više da se osjećam tako i tako vezano za to, tačka. Neću, tačka. Ti si hemijske reakcije i nestaješ. Sljedeći svest, ti nisi ja. Svest. Ti nisi ja. Ti služiš meni, a ne robujem ja tebi. Budim se. Prisutna sam. Ja sam gospodar i ja biram.
Svađajte se sa svojom svešću. I recite joj da to niste vi. I recite joj da ona vama služi. Vama je svest potrebna. I zato uporno naglašavam. Ne isključiti um. Ne isključiti um. Um je generator kroz koji se beskonačna inteligencija manifestuje u materijalnom svetu. Ne samo duhovnost i ne samo materijalno, nego spoj. Spoj duhovnog u materijalno kroz vas. Spoj duhovnog u materijalno kroz vas. I zato i ovaj slajd što je išao na početku, da je to suština prevazići dualnost duhovnog i materijalnog. I stvoreni smo i kreirani smo da se kroz nas duhovno i materijalno spoji. I svest nam treba obnovljena, čista, prosvetljena. Ali ona nama treba. A kome to nama? Doći ćemo i do tog odgovora do samog kraja webinara. Ko smo mi? Zašto sad spominjem ovdje da razlikujemo posmatranje i pažnju? Pošto smo mi gospodar i pošto mi biramo, znači svako za sebe neka kaže ja sam gospodar i ja biram. Kad kažem posmatraj, posmatramo ravnodušno i molim vas da ovdje napravite ključnu razliku između posmatranja i pažnje. Znači, to što mi nešto posmatramo ne znači da smo mu poklonili pažnju, jer ono čemu poklanjamo pažnju, to raste, razvija se, Ne, posmatramo ravnodušno. Posmatramo svesni da smo gospodar i da nam to ne može ništa, ni misao, ni osjećaj, ni nesvesni deo naš. Ravnodušno. Doći ćemo i zašto posmatramo. A pažnja, to je svesna budna aktivnost, znači delovanje, to je kreativno stvaranje, svesno plasiranje namere u cilju realizacije. To kad budemo radili temu kako kreirati, kako stvoriti pažnju, formirati pažnju, ali u ovom momentu je samo bitan ovaj segment da posmatramo potpuno ravnodušno. Negativna reakcija. Negativna reakcija na neželjene efekte i okolnosti je samo refleks. Znači, kad se nešto dogodi i mi negativno reagujemo, da li mišlju, da li osjećajem, da li verbalno, da li bilo kako, zapamtite, to opet niste vi. To je samo refleks, to je samo navika, stečena navika i možda najgora koju ima. I možda najgora, znači negativno reagovati je samo najgora stečena navika, ali imate izbor. Koji izbor? Da okolnosti koje su se dogodile, da im vi date moć ili da uzmete život u svoje ruke. Kad vi uzmete život u svoje ruke, onda okolnost gubi moć. I idemo odmah na sljedeći slajd. Zato što od ovog uzimanja života u svoje ruke i od toga da se reprogramira podsvest, mi ovako više mislim domde i hoće li mi više neko reći šta to znači uzmi život u svoje ruke i kako ja da uzmem život u svoje ruke, pa ajmo jedan preloman moment. Preloman moment je, hvala Monika, preloman moment je kada imate trenutno dešavanje. Znači konkretna trenutna situacija. Vi odradili fantastično posao, a nekoga kritikuje i on zna kako je trebalo bolje ili nebitno. Ili vi sve odradili za napredovanje, a neko drugi napredovao. Mislim, nebitno. Pre reagovanja sačekajte. Znači, sad ste budni. Sad je gotovo. Sad posle ovog webinara je gotovo. Nema excuse. Nema opravdanja više. Budni ste. Rešili ste da se budite. Rešili ste da ste prisutni. I rešili ste da posmatrate misao i osjećaj. Ok, dogodilo se. Vidjet ćete kako je ovo fantastično. Ovaj rast kroz ovo je fenomenalan. Kada vi shvatite da sve možete da posmatrate, da to ništa vas ne određuje, da to ništa na vas ne može da utiče, fantastično. Zašto posmatramo pre odluke? Zato što svaki događaj u sebi nosi i pozitivan i negativan potencijal. Koji ćete izabrati? Samo vi odlučujete. Ne ta okolnost. Ne ta okolnost. Vi odlučujete. Posmatram. Ovo sad može da me iznevira, možda bude baš briga. Ajde, ako ne mogu da se radujem, jel? Ako je suviše da se pomerim, a doći ćete do toga, mislim da apsolutno će vam biti sve jedno šta se dogodilo.
doći ćete do toga, potpuno vam je svejedno. Doći ćete do toga da će odumreti, da tako kažem po znacima navoda, oni receptori koji sad to mogu i da registruje, pošto jednostavno više nećete ni primećivati. A to je ono kad vi za nekog pričate kako vas nervira, a drugarica vam kaže, ma ja nju ne primećujem uopšte, ali ona nju stvarno ne primećuje, nje nema u njenom prostoru. Vi možete biti u istoj sobi, ali svako ima svoj svet, svako ima svoj prostor. U njenom svetu i u njenom prostoru te cure aman zaista uopšte nema, ona ne postoji, ona nju ne vidi. Doći ćete i vi do toga, otpaše ti receptori koji izazivaju tu bol jer to nešto prepoznaju. Znači, preloman moment jeste da se nešto dogodilo, vi čekate pre odluke, posmatrate, svesni da to može da se završi i ovako i ovako. I isključivo od vas zavisi kuda idete. Vi ste izabrali i hoćete ovu bolju varijantu. Znači, nećete tu lošu na koju ste stihijski do sada reagovali po navici, nego birate ovu bolju. Sve što se pojavi, samo posmatraj. Sad imali smo tu pitanje, posmatramo da ne utiče na nas. Možda vam deluje da je promjena teška i možda mislite da je sve ovo teško, a sve ovo je toliko fantastično. Ovo je jedna izuzetna igra. Izuzetna. Zašto? Kad naučite posmatrate misao i osjećaj, kad shvatite da niste ni misao ni osjećaj, vas više to ne boli, ne povređuje, ne ruši, ne downuje, ni slučajno. Nego naprotiv, vi ste to posmatrali i to počinje da se razgrađuje. Međutim, ne mogu ja sam da se to pravim pametna, fina ili nešto, i meni je promjena bila teška. Dok god sam mislila, znate šta? Dok god sam mislila da se ja menjam i dok god sam mislila da ja treba nešto da promenim, ja sam se mučila. Neću tako da mislim, hoću ovako da mislim. Mislim 2 dana, 3. dan glavu bi nekom otkinula. Ja ne sam tako da se osjećam, ja ne mogu da budem na duhovnom putu, a da se osjećam loše. To nije dobro. Neću tako da mislim, neću tako da se osjećam. Ja treba to da promenim, ja hoću da mislim tako. Ja treba da sam zahvalna. Kako mogu da budem nezahvalna? Imam i dom i ovo i porodicu. Zahvalna sam. Gde sam zahvalna kad mi fali neka ključna stvar za moj život u tom trenutku? Mi ljudi živimo, imamo svakodnevni život, svakodnevne potrebe, svakodnevne stvari koje nas okružuju, koje su neophodne da se u jednom trenutku reše, da nešto uradite, da nešto kažete. Znala sam da kažem na jednoj promociji dobroveče svima ako ste vi tu, jer napolju nema nikoga i zato što je sve iluzija. I on je onako pogledao kao, da. Pa rekao isto jedna pričica kada je došao učenik kod svog gurua da mu da novce. Kaže, pa šta će ti pare? Pa kaže da platim struju. Pa kaže, sam ti ja rekao da je sve iluzija. Aman, znam ja da je iluzija, ali ne zna ovaj što je došao da mi isključi struju, mislim. Znači, ok, mi sve možemo da razgradimo i da sve nestane, ali živimo u svakodnevnom životu. I prosto ne mogu, kako ja budem sad zahvalna, nemam, treba mi, ja? Dok nisam shvatila šta. Pošto se ja ne menjam. Ja, vi, ti, do kog ćemo večeras doći. Ti nisi misao, ti se ne menjaš. Ti nisi osjećaj, ti se ne menjaš. Ti nisi ni svoja svest, ti se ne menjaš. Menja se misao, osjećaj, svest, ali ne menjaš ti, ni misao, ni osjećaj, ni svest. Ti samo biraš. Ti si gospodar i ti biraš, ti hoćeš da se osjećaš dobro i ti hoćeš da misliš dobro i ti hoćeš da živiš dobro, jer ti to jesi, unutar sebe ti to jesi. Zato ja kažem, vratimo se na onaj deo gde sam vam rekla da imamo sferu svet i da imamo sferu božanska sfera, tvorac, stvoritelj, izvor, vi ste između. Vi ste ti kroz koje to prolazi. Mentalnim, duhovnim okom kad gledate u tvorca, otvarate vrata, kroz koje svetlo ulazi i obasjava sve ovo što vi posmatrate. Da, meni je promjena bila teška dok nisam shvatila da ne menjam ja nego on. I nemojte da vas bilo ko gura u neke tehnike, da tako kažem, neke očaje danonoćnog pokušavanja da nešto promenite jer nećete. Možda na dan ili 2, ali trajno ne. I zato ja kažem, moj cilj je vaša transformacija, vaša kompletna transformacija, ne trenutno podignuta vibracija. Svi ste dovoljno inteligentni kad proučavate, pročitate određeni broj knjiga, da primenite određenu tehniku, da pročitate određenu tehniku i da
sporadično, što ja znam da kažem ko ćorava koliko bodete zrno i da budete presrećni. Moj cilj je vaša transformacija, da živite slobodno, potpuno slobodno. I zato kažem, sve što se pojavi samo posmatraj, strah, strepnja, sumnja, loš osjećaj, grč. Što sam prolazila? Sve sam prolazila, samo posmatraj. Jer ti nisi to. I to se razgrađuje. Samo posmatraj. To će imati moć ako mu je ti daš. Posmatraš i fokus prebaciš na željeno. Samo to, mentalnim okom, samo prebaciš na željeno. Ako sklizne i vrati se opet na ono jače, a ti mu kaže ti nisi ja, ti se razgrađuješ, nestaješ. Mirno jačaj svoju svesnost. Mirno jačaj svoju svesnost da je održiš na svom fokusu. A svetlo koje prolazi vašom odlukom, samo vašom odlukom, i to ono što ja kažem, ja sam odlučila biti srećna. Ja kada sam odlučila da budem srećna, ali ne srećna euforično, i sreće o kojoj ja govorim, to nije euforija, to je stanje mira i radosti, trajno stanje mira i radosti u svakom trenutku vašeg života. Ma šta da se dogodilo, jer nema okolnost to da vlada sa mnom. Ja upravljam okolnostima. Ako sklizne, vi vratite fokus samo na ono željeno i dozvolite da to svetlo ide kroz vas. Zašto? Nora, ali imamo sljedeći slajd? Zato što se svet ne popravlja. Spuštanje svetla je mentalno-duhovno usmerena pažnja na i priznavanje postojanja tvorca, znači prvo priznavanje postojanja tvorca, beskonačne inteligencije, izvora, kako god nazivate, samo ga nikako nemojte nazvati univerzum, jer tvorac nije univerzum. Tvorac prožima kompletan univerzum, sve je od Boga. Hvala. Tvorac, Bog, stvoritelj, izvor, sila, ne tamo neka sila, nego živ Bog, jeste stvorio ovaj univerzum i on jeste savršen. I on jeste da funkcioniše po savršeno uređenim zakonima, ali to samo potvrđuje Božju mudrost. Ali ne možemo Boga poistovetiti sa univerzumom. I nemojte, znači priznajte postojanje Boga i mentalnim duhovnim okom, posmatranjem Boga, obraćanjem mentalnim okom, duhovnim okom njemu, on pušta svetlo koje razgrađuje. On razgrađuje, on menja. I zato kažem, svet se ne popravlja. Vi ne možete promeniti misao, to je Sizifov posao. Ne možete ni promeniti osjećaj, to je Sizifov posao. Ne možete zameniti strah, ne možete, ali neko se to ne plaši. A zašto? Nije moje da spoznam Božju logiku, moje je samo da je pustim da deli u mom životu, to sam objavila baš u grupi. Šta hoću kažem? Znači, ne možeš promeniti misao, ne možeš promeniti osjećaj, možeš da ga posmatraš, svetlo je razgrađuje, a vi jasno birate misao i osjećaj koji želite da bude sastavni deo vašeg života. Znači, ne menjate naviku i ne menjate misao, usvajate novu naviku i usvajate novu misao. Bez borbe, bez grča, bez opiranja. I to je moj cilj. To je moj cilj da vam prenesem. Da promjena nije grč, nije strah, nije stres, nije napor. Čim se pojavi napor, vraćaj se nazad i počni da pomeraš, da posmatraš. Čim se pojavi napor, nema napora. Jednog trenutka sam mislila da sam lenja dok nisam shvatila da ceo univerzum zaista tako funkcioniše po principu minimalnog napora. Znači po principu minimalnog napora. Gde je povećan napor, povlači se nazad. Šta znači svet se ne popravlja, svet se menja? Znači ne možeš ti lošu misao da popraviš da ona bude dobra misao. Ne. Nego je zameniš drugom. Znači ovo, zameniš i drugom. Ovaj osjećaj, posmatrali smo ga da se razgradi, posmatramo na drugi. Ima i tehnika, kroz molitvu i to u knjizi gdje piše kako da se instaliraju osjećaj koji nemamo. Jer iako sam često sretala ljude koji uopšte nemaju pojam kako izgleda određeni osjećaj. Opet idem na neke teme koje nisu ovde. Znači, razgradit ćeš tako što ga osvestiš, tako što ga posmatraš i tako što ga osvetliš. Jednostavno ćeš ga zameniti. Idemo sljedeći slajd, Nora. Budite potpuno svesno, budno, potpuno svesno
birate pravac kretanja vaše stvarnosti. Znači, kada smo spoznali da nismo misao i osjećaj, da nismo naša svest, kada posmatramo situaciju, mi budni i potpuno svesni biramo pravac kretanja naše stvarnosti. I taj laser fokusa koji ćemo mi usmeriti, kad usmerite laser fokusa na nemanje, ako ste ga vi podesili na nemanje, ja ga zato i nazivam laser, jer tako tom jednom tačkicom negdje se pojavila ta sumnja i strepnja i vi se fokusirate na to nemanje. To nemanje će rastopiti i najveće imanje. I najveće imanje. A kad taj laser fokusa podesite na imanje, znači podesite laser fokusa na imanje, on topi i najveće nemanje. Znači nebitno je koliko nešto nema, materijalno, duhovno nije negde nešto dostigao, znanja. Nebitno je. Nebitno je sve elemente koje ćete vi meni sad nabrojati zbog čega ne možete nešto da ostvarite što želite. Ako ste se vi fokusirali na to da vi imate, ovo će se apsolutno sve istopiti. I zato je važno da se svesno podesi fokus. Da se svesno podesi fokus. Ali vi svesno možete podesiti fokus samo kad eliminišete sve one frekventivne stvari koje dolaze sa strane i koje remete vaš fokus. A to su sve one misli, one osjećaje i oni programi podsvesni koje vi ste do sada smatrali da su vaši i da treba da ulažete napor da se oni promene, a sada znamo da ne treba da ulažemo napor, da je dovoljno samo da ih posmatramo i da će ih svetlo razgraditi. Samo ga podesi na imanje, jer sva imanja i sve naše želje, sve što čovjek hoće ili želi ili ne želi da ostvari, ima samo dve krajnosti, imanje ili nemanje. Znači, bukvalno, sve želje koje imamo, one mogu samo da se svrstaju u tu grupu imanje ili nemanje. I samo je potrebno da svoju svest, da je fokusiramo u pravcu imanja. I u tom smeru se ide. I zašto ste se ograničili na tako malu sumu? Tako je. Samo može da... Jadan onaj ko se zove Nemanja. Ne, nije. On može da se fokusira na imanje, a da bude Nemanja. Šta nam je zaključak? Zaključak je da nisam misao, da nisam osjećaj, da nisam percepcija. I da je potrebno da budem posmatrač, jer je sve promenljivo. Bukvalno je sve promenljivo. Naše telo više uopšte nije isto kako je bilo pre par godina i to svi znamo. Ćelije se stalno obnavljaju i stalno dobijamo nove organe. Zašto se oboleli organi obnavljaju u obolele organe? Zato što mi u svoje posvete držimo program da su oni oboleli. Kad budemo držali program da su oni zdravi, obnavljanjem oni se obnavljaju zdravo. To svi znamo. Znači sve je promenljivo. Ali je bitno da treba da budem posmatrač i da sam ja gospodar. Da misli i osjećaje moguće da nisu moji i jednostavno se ne opterećujemo sa njima. Jednostavno kažemo vraćam ih. Kome nemam pojma, kom ih je posao nije ni bitno. Prepoznam, kako znam da nije moja? Čim je loša? Ja sam to razgraničila. Čim je misao loša, nije moja i ćao. Osjećaj, čim je loš, nije moj. Sad, stvari koje mi ovdje učimo i koje razvijamo, kad kažem ovdje mislim na zemlji, su dve. Jedna strpljenje i druga poslušnost. Prva je strpljivo posmatrati osjećaj, jer znate šta, nećete ga vi sam pogledati onako cap nestao. Nekad hoće, ali nekad neće. Potrebno ga je posmatrati. Zato kažem, vera je strpljivo čekanje da se sunce pojavi kad je najveća tama, jer znamo da ono uvek sija. Kad razvijemo taj osjećaj i tu veru da tvorac uvek deluje, da to svetlo uvek sija i da smo mi generator i da je dovoljno samo da posmatramo dovoljno dugo, mi razvijemo svoje strpljenje, a sa tim strpljenjem se to razgrađuje i poslušnost je ono nadahnuće i onaj glas koji su nama javi. Nikada nećete dobiti odmah veliku stvar. I zato u knjizi ja kažem dobri slugo, dobri i verni, to je stih iz Svetog pisma, u malom bio si mi vera, nad velikim ću te postaviti. Kada čuješ taj glas, poslušaj ga, pozovi prijatelja, odmah ga pozovi, nema sutra, nema prekosutra, nema posle, poslušaj ga. Kad poslušaš prvi put, sljedeći put ide veći glas. Kada poslušaš to, tek tako rastemo, tako učimo da slušamo duhovnim uhom i da prepoznajemo nadahnuće, ali šta je bitno, idemo slajd. Menja se samo, razgrađuje se samo, transformaciju ne radite vi dozvoljavate, tražite i dopuštate, vi ste generator kroz koji se spaja sila stvaranja i materijalan svijet. Vašom spoznajom ta sila stvaranja topi sve što se nalazi u putu, pročišćava telo i vaše sebstvo se oslobađa. Sebstvo. Sebstvo je to do čega sam došla, da je sebstvo to koje je zarobljeno i koje treba da se
oslobodi iz ove tame uma, što mi znamo da nazovemo. Sebstvo je to koje je svesno da svest treba da se menja, da svest nije zrela, da je svest takva da kroz nju to sebstvo ne može da se ispolji. To smo mi, to ste vi, to sam ja. I svako unutar sebe ima to sebstvo. Koliko ljudi, toliko različitih. Zato kažem, šta kukate bilo, nemojte kukati nikome, jer nikome po nevolji, niti ste jedinstveni, niti ste interesantni. Nikome niste jedinstveni, niste interesantni. Ali po tom sebstvu ste jedinstveni. Poseban dragulj statkan rukom nepogrešivo. To je ono što sam znala da vam pišem i što stalno ponavljam, da osvestimo unutar sebe. Kažeš sebi, ne bi li bilo lepo da imaš i ne lažeš se. Pa svako ima nešto na osnovu čega može da sebi ostvari ono što želi, ali je bitno da kada shvatimo da se ta transformacija dešava kroz nas, da je ne radimo mi, da se prečišćava naš um, da se prečišćava kompletno naše telo, znači reprogramira nam se podsvest, svest nam se budi i to sebstvo može da dođe do izražaja i ono se u potpunosti oslobađa. Šta treba da ponesemo iz ovog webinara? Moju želju da živite slobodno, potpuno slobodno, bez straha od misli i osjećaja, bez straha da ne možete da promenite programe koji su pohranjeni u vašoj podsvesti i da dozvolite da vam se sreća dogodi, jer to je vaše prirodno rođenjem dato pravo da budete slobodni i da budete srećni, da u svakom trenutku budete gospodar svog života i da svakog trenutka u svom životu vi birate što vi želite da se u vašem životu ostvari i desi. Promenu ne radite vi, promenu sprovodi tvorac kroz vas i promena je nešto na čega imate apsolutno pravo, svako od vas, i da samo dozvolite, a prvi korak među prvim koracima na početku, samog početka, jeste budimo posmatrač. Ja vas pozdravljam od srca. Ja volim vas sve. Hvala vam što ste odvojili svoje vreme i što ste večeras bili sa mnom i što smo bili svi zajedno. Hvala vam na ovim divnim komentarima. Ja sam zaista od srca želela sve ovo da podelim sa vama. Ima bilo koje pitanje, hvala puno. Ukoliko ima bilo koje pitanje, ukoliko je bilo šta ostalo nedorečeno, slobodno mi možete pisati u inbox na stranici Brankica Kovačević. Ja ću rado odgovoriti. Možda i snimiti neki video vezano za te odgovore da bi mogli da približite, jer ovo je jako važno. Ovo je početak i ključ svega. Da napravite razliku između sebe i svojih misli, da napravite razliku između sebe i svojih osjećaja, da napravite razliku između sebe i svoje svesti i da dozvolite da svetlo bukvalno sija kroz vas. Hvala vama. Nora? Pitali su me i mislim da je tu negde bilo neka tehnika. Ja to nešto sve ne stavljam u neke tehnike. Uskoro će biti 4. maja u Zemunu. Beograd je toliko zvao, tražio Zemun, kockice su se nešto poklopile da to bude Zemun. 4. maja bit će radionica, eliminacija negativnih misli i emocija, gdje ćemo kroz kratko predavanje šta su amigdale, šta je gornji tantijen, kako da radimo na sazrevanju svesti, kako da razvijemo svoj imunološki sistem, kako da razvijemo svoj nervni sistem. Jer znate, pod uticajem života u kom smo do sada bili, to je nama sve narušeno. Da bi neuroni mogli da prenose kvalitetnu informaciju, neophodno je da je nervni sistem zreo, da je aktivan, da je očišćen od svih posljedica koje do sada nosi. Neophodno je da ojačamo svoj imunološki sistem i tako dalje. I radit ćemo eliminaciju negativnih misli i emocija, eliminaciju uticaja geopatoloških zračenja, uticaja onih energetskih polja i koristit ćemo metod usmerene pažnje. Znači metod usmerene pažnje. To je u momentu pravimo fokus na ono što želimo da se dogodi, da se odradi, da se promeni. To možete da odradite dok se vozite u autobusu, dok čekate bilo gde red, kući dok kuvate, sklanjate
ili jednostavno dok se odmarate i opuštate, potpuno je nebitno. Metod usmerene pažnje, metod koji možete uvek da primenite, a pritom zaista daje izuzetne rezultate. Napravit ću večeras i taj događaj radionice u Zemunu, moći ćete da se prijavite za sve dalje informacije. Za sve dalje informacije možete da pitate porukama u inboxu i vezano za knjigu. Kako do vaše knjige? Je to pitanje? Do moje knjige, pa na stranici Potraga za srećom ili na stranici Brankica Kovačević možete naručiti online. Online se može naručiti. Ima u knjižarama Vulkan, Beograd, knjižare Delfi, Plavi krug i po Srbiji u Vulkana knjižarama, ali online uglavnom ljudi sad naručuju. Ima nova knjiga online, Book Bridge i tako. Za Bosnu dobijate pouzećem, potrebno mi je u inboxu ostaviti adresu i dobijate je pouzećem. Makedonija je još uvijek problematična, nije rešena. Hvala vama svima od srca. Nora, da li je bilo neko pitanje da nije promaklo? Draga Brankice, ono što je još bilo pitanje vezano za negativne osjećaje, kako ih promeniti? Ne možete ga promeniti. Znači, apsolutno ništa ne možete ga zameniti. I usvajamo novi izraz, zameniti. Snimak neće biti objavljivan. A ukoliko je neko, bilo mi je tu nešto, čini mi se da sam pročitala da je bio loš zvuk. Da li ste me čuli? Da li ste mogli da me čujete? Da li je to sve bilo u redu? Nora klima glavom da jeste. Jeste sve. Vjerovatno samo kod jedne osobe je bilo malo problema, ali svi smo... Negativan osjećaj posmatrate. I kad vi shvatite da vi niste taj negativan osjećaj, da je to samo jedna hemijska reakcija koja je nastala pod uticajem tamo nekad negde nečega, ona će se razgraditi jer će se prvo odvojiti od vas. To je neophodno. Neophodno da naučimo razliku između sebe i razliku između tog osjećaja. Jer vi kad preusmerite fokus na nešto drugo, taj osjećaj vas vraća. To sećanje, to iskustvo, to vraća vas nazad. Tako da je potrebno ga prvo posmatrati. Ne treba da guramo pod tepih. Najveća opasnost koju čovjek može sebi da napravi jeste lažni optimizam. Znači, ja vas ne pozivam da budete lažno optimistični. Lažni optimizam pogura stvari pod tepih i one kad tad isplivaju na površinu. Zato se kaže, suočite se sa svojim strahovima, suočite se sa svojim slabostima, suočite se, nemojte bežati od toga. Nemojte bežati od toga jer ne možete pobeći. Gde god da odete, to će vas stići, za vama će doći. Ali se suočite. Kako? Kroz posmatranje. I kad vi njega posmatrate, kad vi ojačate unutar sebe, kad vaše sepstvo unutar sebe usvoji to, osvesti to, seti se, da ono nije taj osjećaj, on će se razgraditi i onda je neophodno usvajati novi osjećaj. Kako se usvaja novi osjećaj? Tako što radimo stvari koje u nama prirodno izazivaju osjećaj koji mi želimo da usvojimo. Znači, radimo stvari koje izazivaju nama osjećaj koji mi želimo da usvojimo. Jer lako je da mi zamenimo loš osjećaj dobrim osjećajem ako mi znamo kako izgleda taj osjećaj. Ali imate neko ko nikad nije, nešto imao i on ne zna kakav je to osjećaj to imati. Prosto on zna kakav je osjećaj to želeti. Mislim, pazite, to su sad te neke finese. On zna kakav je osjećaj to želeti, ali on ne zna kakav je osjećaj to imati. Mogu ja da zamišljam kako bi to bilo kad bi to bilo, ja? Zato je potrebno taj osjećaj dobrote, dobrog osjećaja koji bi mi imali trenirati na onim stvarima sa kojima se mi već prirodno osjećamo tako i onda taj osjećaj povezati sa ovim što mi želimo. Znači pomislim šta sam hteo i svesno biram. I bolje je biti ravnodušan nego imati loš osjećaj. Znači bolje je biti ravnodušan nego osjećati loš osjećaj. Jer jednog momenta kad ostavite svoj fokus, znate, osjećaj se rađa, on izlazi iz grudi sam, vi ga ne stvarate. Kad ste fokusirani na tu misao koju vi želite da plasirate, onda će se jednog momenta i taj osjećaj sa njim i povezati. Nemojte se boriti sa lošim osjećajima i nemojte se boriti sa negativnim mislima, ali ih nemojte gurati po tepih. Samo ih posmatrate. To niste vi i oni će se razgraditi. Detaljnije i dublje naravno na radionici. Eto.
Toliko, rekla je meni Nora, Branka, nećeš se ti isključiti u 8:15, nećeš skinuti link. Link je ostao neka, meni je drago ako je nekom značio da je mogao da uđe i posle 8:15, jer prosto nekako je tema takva da ako se ne prati od početka, da li može posle da se nadoviš ili ne. I izuzetno mi je drago ako vam je značilo. Meni je značilo veoma. Hvala puno Brankice na ovom sjajnom webinaru. Mislim da smo svi uživali, onako slušali smo bez daha. Pa meni je drago ako tebe. Neke one dvojbe sad su kristalnije. Pa drago mi je. Drago mi je ako je tako. Jer prosto je početka morala sam s nečim krenuti. Ovo je bio taj. Ja sam kasnila, ali mi je puno značilo. Pa dobro, Branka, bit će još ovakvih druženja, ja se nadam. Hoće, bit će još verovatno, ali kada ne znam, izuzetno mi je pun maj. Šta je zapravo univerzum? Moja definicija šta je zapravo univerzum? Pa univerzum je univerzum. Sklop u kom sve savršeno funkcioniše, koji je tvorac kreirao na sebi svojstven način. Ljudi su se nekad vezali, ljudima je potrebno, evo još ovo i neću više da vam zadržavam vreme, prostor, apsolutno prostor. Ali ljudi su se nekad vezivali za kristale, pa su se nekad vezivali za biljke, pa su se vezivali za životinje. Čoveku je prirodno da se za nešto osloni, da se za nešto veže. I jednostavno zato Isus kaže ja sam čokota, vi ste loze, znači veže, ako već za nešto morate, onda se vežite za mene. Pa su onda od ljudi znali da prave svetitelje, da se vezuju za određene ljude, a sad smo došli sada su došli do toga da se sad vezuju za univerzum. Sad je univerzum sve. Mislim, ok, postoji kosmička energija, ali kosmička energija je samo jedna od energije koje je tvorac osmislio i stvorio. Dobro, stigli smo do kosmičke energije, ali ima i dalje, ima i iza. Tvorac je to sve fantastično osmislio, sve fantastično posložio i to je jedan zatvoreni krug u kom sve fantastično funkcioniše. A šta ja opet naglašavam? Da, rade i postoje. Bog je sve to stvorio. Ali šta se dešava što ja posebno naglašam? Da, to se funkcioniše po savršenim zakonima. Znate zašto ja mog Boga volim? Zato što je on iznad tih zakona. Znate? Zanima me da li se to kosi sa zakonom ili ne. O čemu sad govorim? Znači, ti to ste sve sigurno čuli. To je onaj moment kad majka podigne auto jer je priklješćilo dete. Odakle joj snaga? Po svim zakonima fizike i ovoga, Bog je iznad zakona. Imamo fantastičnu moć na raspolaganju. Ali postoji paradoks. Uče nas da je moć u nama, nije tačno. Mi nemamo nikakvu moć. I kad prihvatimo taj paradoks da nemamo moć, a da imamo veliku moć na raspolaganju, a da ta moć u našem životu ne može da se ispolji, osim ako mi to ne zatražimo i ne dozvolimo. Da, mi smo ti koji je tražimo, ali moramo na nečeg oslanjamo, ali nećemo da krećemo drugi webinar. Ja često krenem, ali kad vidim da kreće jako brzo, padam i sve se okrene. Mi samo nismo svesni svoje moći. Nismo svesni moći koja nam stoji na raspolaganju u svakom trenutku, inače mi nemamo. Mi imamo moć da izaberemo, tako je, to je jedina naša moć. Ali Bog je u nama i to je to. Da, kad mu dozvolimo da deluje kroz nas. Mi mu zatvaramo vrata. Mi mu ovako zalupimo ovako vrata. Top! Isto to što savremena duhovnost kaže, svi smo bogovi sa ljubavi u srcu, još to samo da postanemo ljudi. Kako da promenim, bilo je negde posao kako dobiti posao po želji ili kako da promenim, sad tu je negde bilo pitanje. Prvo treba da znamo koji je to posao koji mi želimo. Prvo i osnovno, to je posao, treba da znamo. Drugo, treba da znamo da je to moguće. Znači da je moguće da imam posao koji želim. Treće, da znam da nisam osuđena na posao u kom se nalazim, jer ljudi se boje da promene posao zato što su duboko u sebi ukorenili, jer to nam je tako taj sustav nametnuo da nema posla, pa sad to si gde si, što si, toga se drži. Mislim da sam baš, Nora, isto u tim sinergijama rekla, ko tebi brani da ti ideš na posao na kom radiš, a trenutno u glavi mentalno ideš na posao koji želiš i ponašaš se kao da na tom poslu radiš. Prije izvesnog broja godina radila sam u jednoj firmi, verovali ili ne, od 30 dana radila sam 26. Imala sam 4 dana slobodno. Svaki dan sam odlazila na posao sa sve normalnom garderobom, šminkom i sve ostalo što treba, doručak ili ne doručak, možete misliti ako vam radno vreme od 10 do 6 i primala sam platu 8.000 dinara.
pre izvesnog broja godina, ali 8.000 dinara i tada je bilo 8.000 dinara. Ja sam odlazila na posao i odrađivala posao istom onom voljom, snagom i ljubavlju, kao da mi je plata 80.000 dinara. Kao da mi je plata 80.000 dinara. I znate šta se dogodilo? Naravno. Posle 2,5 meseca rada u toj firmi dobila sam poziv. Nije mi plata bila 80, bila mi je 78. Ja sam mentalno odlazila da radim posao gde ja sam tad želela da radim. A ovo sam odrađivala. Na tom radnom mestu sam kroz svake faze prolazila, sam bila posmatrač. Ja sam bila posmatrač i učila. Učila kako se oni ponašaju prema meni, otkrivala koje emocije izazivaju u meni, odnosno koje emocije hoće da izazovu u meni. Dakle, a ne, ja biram, ja sam gospodar, ja imam moć. I koristila tu priliku da u sebi eliminišem sve ono što mi pravi blokadu da budem jedno sa Bogom. Ja bih mogla da sutra, ja kad bih mogla na krovove kuće da se popnem i da svima prenesem, da odgovorim na sva pitanja, prestanite sa dilemama, fokusirajte se na ono što želite, budite to što želite, živite slobodno, bez straha, bez grča, bez napora, u sreći, u radosti, u miru, jer to ste vi. Od čega sam krenula? Od toga što sam u vapaju tražila čisto srce i onda prošla kroz sve kroz čega sam prošla. Jer moj cilj nije bila ni kuća, ni vila, ni auto. Ne. Moj cilj je bio, moj kristalno cilj i cilj koji je i sada, jeste čisto srce i obnovljen um. Znači čisto srce i obnovljen um. To, cilj. Ja to. I što se materijalnog sveta tiče, da sve to što sam spoznala podelim sa ljudima koji to žele. To. Cilj, čisto srce. Nemoguće je, ja samo kažem svaki put ćeš opet, nemoguće je, i to stalno ponavljam kada ste u skladu, s kim čim, kada ste u skladu sa Bogom i sobom, nemoguće je da vam nešto treba da nemate. Meni cilj nije bio kuća, ali meni kuća je došla, meni cilj nije bio posao, da ja sad kao posao, ne, posao je došao, meni cilj, znači i brak, i porodica, i deca, i posao, i fakultet, i knjiga. Bog zna gde ste, on zna da to vama treba, nije vas stvorio da budete željni da nemate, stvorio vas je da kreirate, da stvarate, da inovirate, da uživate. Da, to ste stvoreni. Da, ima mnogo nekih stvari, mir i spokoj u sebi, to je početak i kraj. Početak i kraj. Da, volela bih to da vidim. Uskladiti se sa srcem, jeste. Svojim srcem i s Bogom. Eto, neću vas više zadržavati. Hvala vam najlepše, zaista vam hvala. Neverovatno, u istom broju ste ostali i ovo sada, i ovo produženo. Ako imate, ja ljubim vas sve. Hvala vam što me podržavate u radu, što me podržavate na stranici, što mi pišete, što mi verujete. Zahvalna sam što mi potvrđujete na svim uspesima koje ste ostvarili u svom životu. Tu sam da sve ako mogu pomognem i podelim sa vama. Hvala još jednom i do nekog skorog viđenja, da li u emisiji ili u nekom drugom webinaru, ostanite pozdravljeni. Ukoliko neko bude zainteresovan za radionicu, u inbox na stranici Brankica Kovačević. Ljubim vas i volim. Ćao!